Bez obzira što su sinoć održana dva susreta na turniru malom fudbalu Ćuprija 2013. gledaoci, kojih je svakodnevno sve više i više na terenu Sokolskog doma, mogli su da uživaju u kvalitetnim utakmicama koji su im priredile pre svega izuzetno dobre ekipe Nokas iz Kruševca i Kekec iz Bošnjana, kao i domaće ekipe Moravci i Kafe Viktori. Posle nerešene igre za 40 minuta 1-1, Kruševljani su osvojili dva boda boljim izvođenjem penala. Posle neizvesne igre Kafe Viktori protiv Moravaca 4-2. O samom turniru gledoci imaju samo reči pohvale. Kvalitet prikazanog fudbala, da li je... Dobar je, za sad je dobar. Ovdje što se tiče toga, ima dobre ekipe, ima iz Kruševca ekipe, ima Paraćina, ima Jagodina. Dobar je, solidan turnir. Vidjet ćemo, evo ja s duša prije, bukvalno prije 3 minuta, treba bar da pogledam bar jednu dve utakmice da bi znao neki kvalitet fudbala koji da, ono što smo čuli od ostalih gledalaca kaže da je kvalitet ipak na dobrom nivou i da bi gledalci zaista trebalo da više dođu u većem broju. To jeste, evo ja sam zato došao večeras prvi put. Bio sam za Bugarsku pa nisam mogao, sad sam došao prvi dan pa sam svratio. Da li to znači da neće biti poslednji put? Naravno. Pa lepo što je organizovano u našem gradu Turin posle toliko godina. Lepo je da se narod okupi i omladina. Jeste od početka na ovom turniru? Da. Dobro, šta kažete o kvalitetu prikazanog fudbala? Dobro, odlično. Baš je super, ali koliko znam prvi put organizovano posle dugo godina. Pa super, stvarno, bar imamo ideje mi deca sad da dođemo na neki način da izađemo. Super ovde, ima dobrih ekipa. Pogotovo i naš iz Iron Bridge. Dobro, tu su i doktori Zalicinca, jaki su i oni, ali nadamo se da će naći da pobede, naravno. Pa, s obzirom da je turnir organizovan posle dugo godina, mislim da je kvalitet na zavidnom nivou. I bit će sve bolji i bolji, naravno, do završetka turnira. Pa, tako bi trebalo da bude. Ovde na terenu Sokolskog doma u Ćupri igra se zaista izuzetno kvalitetan mali fudbal. To su nam naravno potvrdili i gledalci koji ovde na terenu Sokolskog doma ima sve više i više. Kako protiče ovaj turnir? S obzirom da turnir nije organizovan više od 15 godina, ja sam više nego zadovoljan i svi koji su uključeni u organizaciju. Imamo dobar odziv publike, imamo polovinu odličnih ekipa. To je vrlo pohvalno i mnogo znači za ovaj turnir i za naravno turnire koji će se održavati i sledeće godine i zimski ove godine itd. Zahvaljujem se stvarno svim ekipama koji su se odazvale i zahvaljujem se publici koja dolazi u ovako poprilično velikom broju i do finala veče i naravno zajedno sa vama kao medijima, sa nama kao organizacijom i sa publikom i Ćupričanima, to će da bude jedna manifestacija da kažem top organizovana. Dobro, ja ću naravno pitati i vas ono što sam pitao gledalce, ko je favorit na ovom turniru? Nezahvalno je to verovatno pitanje upravo za direktora sportskog centra ADA. Što se mene tiče, nije bitno toliko, ali ja sam pratio nešto malo od utakmica. Ima 3-4 ekipe koje su stvarno na vrhunskom nivou. Večeras od 9 očekujemo taj derbi na derbima između te ekipe Kekec, neka kombinacija Paraćina i igrača iz Niša. Najavljeni su neki reprezentativci i ekipe Nokas iz Kruševca, koji su do sada za moj ukus pokazali najviše i među njima jedan igrač koji stvarno, što kažu, čarovnjak u malom fudbalu. Dobro, šta da kažemo gledalcima? Rekli ste malo pre, sve više i više ih ima ovde. Da li to znači da ih treba da se vratimo na ono što je nekada bilo? Da ovde jednostavno ne može da se nađe mesto da se pogleda utakmice? Uz puno sreći, uz dobar odziv i razumevanje ću pričati na našu dobru organizaciju, ja mislim da će tako to i biti. Da ćemo za finalno veče imati onu varijantu karta više da se traži. Na turniru Ćuprija 2013. večeras od 20 časova sastaju se ekipe Kafe Viktori, Boža, Lagrom. Od 21 Design Studio 5XL Moravci i od 22 časa Dis Župski Aleksandrovac Neuspeli.